Justi. Ne smije da dođe. Evo me kod Elespirija. Suki vrat. Pokupimo Sandra. Ja sam kod Elespirija. Šta da radi s ovim jebot? Dump. E, do, plati me. Prati. Odbaci ga samo na tebe. Ali moram da ga splašam. Pa prevrni ga ovdje negdje, brate. Evo ovdje čekaj. Da. Pa što ti? Pa ja ću, nego... Samo ti upadaj. Vi niste normalni, majke. Suki, a možeš ti to? Daj meni, ja ću da vozim. Čekaj, čekaj. Jel postoji uopšte na tebe još onaj recommendation dungeon? Za admina, jesu to izbrisano. To je izbrisano. Danču! Kako si? Danču, nemoj da se drkaš sa nama. E, imam prijedlog, ajmo mi svi finu paintball pa da mi to rešimo, ha? Ma jak. Not mislim, funny. Danču nema muda ni za to. Neću kod je jail. Pa ban. Ma. Dobit će on... Ne da će da dobije invite nazad, nego da ima da dobije promote. Dobro. Ne može, ali... To možda ne. E, ti, Suki, Milane, e? Koji je strank bio? Tri. A što mi nisi rekao da si ti, da si ušao jebati, nisam se znao da si ti. Mislim, znači vidio, dobiješ rank 5. Moraš napisaš, znam će o hate up, nadobudne. Znaš što je bitno, brate, što ćeš ti sada biti strike, tako nije cel fok sam. Ko je? Otkud ti to? Alo. Kad? Nije ukinuto, nego to ako ga jela server mod. Čekaj, to ono kad sam ti ja govorio. Znači ako ti jela server mod, na ti niš. A pošto... Jesam, ali ja sam ga jelao za non-vulnerable offense, razumeš? Da. Ali sad, od danas ako dobiš jelo dadina za bilo šta, za non-RP behavior 15 minuta, ako si faction leader, dobit će gang strike. Znači promijenili su policy danas. Znači ovo, mene najviše zanima što, što ti voziš u krug. Pa nije, ba dobit ćeš ban, ali neće dobit, ne brini se, strike nema. Neće dobit strike. Al fora što će drugi zbog tebe da dobiju. Ne, dobit će drugi. Nećeš? Što ne stane? Ne vozim ja. Sad u las, Juri. Čekaj, ti stvarno mišliš da možeš sve da nas ubiješ. Što da? Ubit ćemo se mi sami, brate. Ne moraš ti. I ova će nam se biti. Aha. Pa pazi, ja nisam više Foxhound, mene ne zanima to više. Jes. Pa ti si tu lider, ba, rank 8. Kakav si ti to lider? Imaš lidership? Kakav si ti to lider?
O ti ne... Ti ne, ti ne slikaš, brat. Ti moraš da štitiš svoje, vidi, pa što si ti to čovjek, pre svega. Ne lider. Ja imam 20 godina. Ja imam 20 godina. Ej. Eto, eto ti, Chris, eto ti ova, eto ti ova. Eto ti ova, brate, eto ti Sandro. Drugo, polugodište. Drugo. Jel, Milane, šta ćeš da upišeš? Brate, ne znam šta mi ti je voda. Gimnazija. Pa tako nešto. Znači, pa stani ako smeješ. Stani ako smeješ. Jo. Jo. Jo, ako mene srce neće.